Grčke granice su za srpske turiste otvorene od jutro su u 8 sati. Naši građani mogu sada da idu na odmor u Grčku kolima ili avionom, ali za sada neće moći da se kreću po celoj zemlji. Prelaz granice za sada je moguć samo preko Bugarske. Prva televizija je, kao i obično, prva u svemu i naš reporter Bratislav Ilić je već tamo na granici. Bratislave, kakva su iskustva do sada? Pa mi smo jutro zaista stigli prvi na granični prelaz Promahonac koji vidite iza mene, negde oko 6 sati. Grci su stvarno bili ljubazni, pustili su nas u pola 7, nisu hteli da čekaju 8, međutim onda je sve počelo da se komplikuje. Morali smo da čekamo, iako imamo potvrde o vakcinisanju, da čekamo da nas testiraju. A testovi su kasnili iz Soluna i testirali su nas tek negde oko 8 i onda nam dozvolili da pređemo granicu. A onda je krenulo nevreme, pa smo izgubili signal za 4G mrežu i zato se sad ovako uključujemo. Ono što treba da preporučimo našim građanima, moraju da se naoružaju strpljenjem, jer nije tako jednostavno, bez obzira što imaju ili PCR test ili potvrdu o vakcinaciji. Sve one koji su jutro bili na granici, Grci su naterali da moraju da urade brzi test. Moram da kažem da do sada nije bilo ni jednog vozila sa srpskim tablicama osim našeg. I evo kako izgleda prelaz, tu sad nema puno mnogo turista i oni koji idu ka Grčkoj, uglavnom su to registarske tablice Bugarske i Rumunije. I mogu da kažem da morate da imate strpljenja kad budete krenuli za Grčku. Kažem, sad još uvek nema gužve, ali sigurno će negde oko uskršnjih praznika i oko 1. maja biti. I ponavljam, za sada, evo već koliko je otvoren prelaz, samo je naš automobil bio sa srpskim tablicama koji je prešao. Inače, užasna je kiša i užasno nevreme ovde u ovom delu oko Promahonasa. I bukvalno je potop se desio, pokidao je vetar i kablove, zato i nemamo 4G mrežu.